Za Tihomira Tufekđića i Salaša Noćajskog nema posla u poljoprivredi koji ne zna. Kaže da život na selu ne bi menjao ni za šta, iako mu je svaki dan skoro isti. U jeku poljoprivrednih radova sve je isprogramirano, od ustajanja u zoru do ponovnog odlaska na počinak. Mora mnogo da se radi, ali dobro, mislim, zato je selo. Ako neko neće da radi, neka živi u gradu. Ja sam se opredelio za to jer to volim i to me ispunjava. Mislim, taj moj život, kad ujutru ustanem i prvo nahranim bikove, pregledam je li sve u redu, mašine isto pregledam i onda na njivu i ceo dan i uveče opet dođem kući, namirim ili ako su mama i tata već namirili, samo tu pregledam i spavanje tih nekih 5-6 sati i onda opet ujutru rano i tako svaki dan, sve iznova i iznova. Tufekđić je obrađuje oko 80 hektara zemlje, 45 je u njihovom vlasništvu, a ostalo je u zakupu. Proizvode sve ratarske biljne vrste, a stočarstvo je obavezno. Godišnje utove oko 150 bikova, a od skora se bave i uzgojem tovljenika. Kažu, lakše je od govedarstva i isplativije. Sve to postižu jer je najmlađi Tufekđić rešen da uspe, a u selu slovi i za najmlađeg kombajnera. Ja imam toliku volju kad odem na njivu, nebitno da je njiva hektar, dva, tri, pet. Ja s kući neću raditi dok ne završi. Znači, da li je bilo u pitanju spremanje, tanjiranje ili oranje, ja se kući ne vraćam. Jer ja sam poljoprivrednik. Moj posao nije gotov dok ne završim skroz. Znači, jako je bitno, primjer, ako su sutra javili kišu, da to što pre uradim, šta god bilo, da završim prije kiše. Jel znaš sve da radiš i sve mašine da teraš? Sve, sve. Znači, od kombajna, traktora, da orem, sejem, prskam, sve, sve. I moram reći da sam i najmlađi kombajner u selu, da samostalno sa kumom mojim vozimo već 3 godine sami vozimo kombajn, koji je stariji od nas dvojice zajedno. Ali mi vozimo, mi ga spremamo za sezonu, mi popravljamo kad se nešto pokvari, bez problema. Seoski život svakako ima svojih prednosti. Tihomir za svoje selo kaže da je najlepše, a za posao kojim se bavi kaže da ga ne bi menjao. Voli da radi, održava svoju mehanizaciju i sa uživanjem obavlja sve poslove na njivi. Ako je umoran, ne odlazi na njivu, radi nešto po dvorištu jer kaže svoje na svome, pa može kako hoće.